Lepterova želja je zbirka poezije za decu. Ilustraciju su radile moje ćerke. Lepo. Da, ima 65 pesama za decu i one oslikavaju svakodnevnicu dečijeg života, dok ja gledam decu kako se igraju, kako se druže, njihova dešavanja, njihove rasprave, njihove sitnice neke koje njihov dan čine. Kako si počela da pišeš za decu? Da li to eto ima veze sa tvojim ćerkama? Verovatno su one bile inspiracija. Da. Nisam pisala za decu dok nisam postala roditelj. Kada sam postala roditelj, javila se nekako želja da sva naša dešavanja i uopšte to odrastanje dece zabeležim i da to bude negde sačuvano od zaborava, i onda sam tako krenula pesma po pesma i sakupila sam, evo ovde već ima 65 pesama, i jednostavno imala sam veliku želju da to sačuvam u jednoj zbirci. Meni se želja napokon ostvarila. Koliko dugo si pripremala ovu zbirku? Od kada pišeš ove pesme za decu? Pa pre korone je trebalo uopšte da izađe ova zbirka, ali eto, zbog toga sam malo odužila. Pišem nekoliko godina već za decu, imam kući još dosta dečih. Ove sam izabrala da budu baš u zbirci, ali dugo, znači godinama, od kako sam roditelj, meni pažnju za pisanje najviše privlače deca. Lepo. Mislim da je mnogo lepše pisati za decu, jer svaka moja pesma ima srećan kraj. Kad su u pitanju deca očekuju neku lepu pouku. Pozitivno, da, nešto. Pozitivno, i onda meni je jako prijatnije mi da pišem za decu.